pre nekoliko dana od strane ministarstva je stigla ova informacija, ovo delo je urađeno. Nama je pripala ta čast da na našem sajtu, na sajtu muzeja Ponišavlja, objavimo i tu informaciju i ja mogu s ponosom da kažem za veliko interesovanje za ovih nekoliko dana preko 5000 pregleda. Znači, ovo je nešto novo za sve nas. Na svu sreću nešto lepo, nešto što će i dalje Pirot da promoviše kao grad koji ulaže ne samo u infrastrukturu, već i u kulturu, i u objekte kulture. I ja se nadam da ćemo mi nastaviti da naš gradić ulepšavamo, da dovedemo još neke interesantne stvari, da on bude stecište onog najlepšeg što će biti u Pirotu. Grad Pirot i turističke organizacije su poslali svoje konkurse za uređenje tvrđave. Ja se iskreno nadam da će rezultati biti povoljni i da ćemo već ove godine krenuti sa unutrašnjim uređenjem, odnosno sa virtualnom postavkom u Savin kulama. Što se tiče još tvrđave, mogu da kažem da je ona od samog otvaranja, evo, prošle prvih 100 dana, obezbeđena 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, da smo za ovaj period uspeli da sačuvamo i naše posetioce i objekat i da će sigurno do kraja godine se nastaviti sa tom praksom i da će tvrđava biti obezbeđena od svega, da je ulaz besplatan za sve posetioce i da ćemo gledati da što više kulturnih i drugih sadržaja bude održano u samoj tvrđavi ili dole u Donjem gradu.